Falei. Pet, 4, 3, 2, 1, Live with the Clip! Napravili smo najluđu proslavu 18. rođendana i to ni manje ni više nego kod nas kući. A gosti, dobrodošli. Gdje ste? Jesmo mi prvi došli, a? Jeste, prvi ste. Ja sam drugi. Hvala, brate. Prvi smo, moramo da obeležimo. Ćao, brate. Kako je, bro? Ćao za kamerman. Evo, ćao, Stevane, veliki ćao. Fan, brate, streamove. Došla je najveća glava TikToka. Gde si, mare? Kako je, brate? Jel ste dugo putovali? Kako je? Dobre. Iz Altine, a? Možeš nešto da izjaviš za YouTube? Ti si TikToker, ovo ono, pozdrav, mnogo followera. Za sve fanove sa YouTube-a, dođite na TikTok. Znači ovo mi sečem iz klipa, nije vam jasno. Gde je moj glas? Gde je moj glas? Ovi ljudi su putovali 400 km da mi vide. Ćao, Mašo. Mi se još nismo upoznali, jel? Stevane, brate. Gdje si ti? Pa nekako to, pošto na sad su svi stiži. Raskomotite se i to je to. Šta drugo da vam kažem? Daj, nemoj me zajebavati. Daj, nemoj me zajebavati. Za WC. Gore, brate, sad će govoriti. To je to, ljudi, idemo sad da seremo. Šta me gaziš? Pazi, pazi, tata, neki opasni ubica iza. To je mi ovo. Custom Made mi je napravio držače za somerbi. Pogledajte vi koliko je ovo dobro. Made, on je jedno 3 sata ovo radio. Pozdrav za mog brata Duče, pogledajte ovo. Ti, Stevan, je konobar koliko ja vidim. Lepo ih uslužiš, uzmeš i ovo. Otvoriš im. Tamo pred njima se otvara, pred njima se otvara. Sad otvoriš. Nemam reći, nemam reći. Šta vam dječko? Bravo! Pa dobro, vi jedite to sad. Top, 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 brad. Malo metala. Jesi im otvorio. Dobro, naravno, snemam pravi sranja. E, eto, da. Uživajte u vašoj kukuruz salati. Morat ćemo, hvala. Došla braća. Moj brat, Minecrafter i moj brat. Niki 13 gamer na YouTube. GTA 5 gamer, znači ja sam, šta sam ja? Ja sam Niki. Ja sam Niki. Ja sam Niki. Ovo je najjači vlog na Balkanu. Tako da, ljudi, svi dole, opite like, subscribe i zvonce. I zvonce. A koliko imamo zajedno subscribera za jedno? 5 miliona. A pije se samo sok. Znači nije nešto drugo, ljudi, da ne pomislite, jel tako? I sam znaš da je samo sok. Nije vita vita nego je la vita. Tako. Samo sok je, ljudi, nije ništa drugo. Jel tako? Da? Ne muče se ništa, totalno. Jel tako, Vico? Ne, YouTuberi, baš ste hot. YouTuber! A pogledajte pogled, molim vas, kako vam se čini, kako vam se čini? Da, nismo skočiti. Ajmo, ajmo, jao! Gure! Ne, ne, ne! Mare! Mare! 50 kila lajkova! 50 kila lajkova! Kako ću za to skočiti? Mare, najveći šmeker, vi ne znate koliko je lik buildov u teretani, šta mislite? 85 kila na bench. 85 kila. Buras, vidit ćemo ja sa 35 godina, brat. Da, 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 jel on ima 35 godina? Pa ima blizu, brat. On može meni čale da bude, a ja stavim sam nište. Ali ozbiljno! On sa 17 me napravio. Marko dedi, Marko dedi. Tu su ostali gosti, Mare. Ajmo, Mare, igraj, igraj, igraj! Dva goldenita vam bilo sad. Ono, anji, njanji. Sad će gospodin Duksa da se, bit ćeš se, matori. A šta kao da te slikam dok kenjaš? Jesi se isro? A Mare ti gledao u govno, poznam. Mare gledao. Zavidno gledao. Hvataj, Mare! Idemo! Bravo! Kako god da bude, baci nazad. Ajmo i sve snage, pun gaz. Idemo! Evo, brate. Dobar, odličan. Mare, baci, Mare, baci. Idemo još jedno bacanje, Mare! Mare, brzina. Ne! Ovo košta preko 1000 evra. Uraz, se popnemo ovdje. Gde da se popneš? Brate, ubit ćete ova struja. Moramo da dohvatiti. Ne morate, što da dohvatite? Ne, moramo da dohvatiti. Brate, za kontent. Umrećeš, brate, umrećeš. Umrećeš. Mare! Šta radiš? Mare. Mare, mare! Za moje kuće, matori, najveći haos je. Ladno je dohvatio. Ti si najveća legenda TikToka. Ti si osnimac YouTube-a. Ne mogu da verujem, kako je Mare legendu. Mare legendu! Mare, brate, jedi salate! Slučajno ispalo. Slučajno ispalo, ali ozbiljno slučajno. Paži, Mare.
E, to je to. Nemojte više, nemojte više. Ajmo unutra, bujesi. Ovi ovdje su naravno u pantalonama, ali neki su i u gaćama već. Mario, što ti nisi u gaćama? Mislim, kupaćim. Idemo, jer kreće sezona, tu je DJ. Ko će prvi, Cone, Vico ili Duksa? Ko prvi uskoči od vaše tvorice, stiže do milion sabova. Ko prvi uskoči? Bravo, Vico! Idemo! Vico stiga do milion! Ajmo dalje! Cone, ako ti stigaš, padaš na 100.000! Idemo! Treća sreća! Ajmo, Johnny! Šmekeru! Jelena! Kad će kupanje? Sađeš malo! Kako je? Odlično! Bukvalno si mi isprskao kameru, ali da! Idemo! Ko će biti jači? Ko je pobedio? Duksa i Cone pobeđuju! Donosimo braći neko piće, tako da vidimo šta će da piju. Po telefonu, ima se može. Sad pije. Idemo! Ajde s nama Zoltane, ajde s nama Zoltane, ajde s nama kupaći, nema kupaći. Što, kako nemaš kupaći? Nemam. Kako je moguće da nemaš? Ajde s nama Zoltane, ajde s nama Zoltane, ajde s nama Zoltane. Idemo, skačeš. 3, 2, 1, sad! 50. Samo drugarica! Cone, je li istina da imaš devojku? Došao sam u svoju sobu, zato što imam problem, ne mogu da nađem kupaći za Mašu Place. Treba mi pomoć, ne mogu da nađem ženski kupaći od gde. Gde je kupaći, molim te mi nađi. Gde ovdje može da bude kupaći? Moramo da pretvoramo po ženskim stvarima, brate. Čekaj da upalim, super miris. Ajde, gde je? To jeste kupaći? Brate, izgleda mi kao nešto žensko. Pa jeste žensko. Ja mislim da ja ovo ne bih obukao, brate. Okej, nema veze. Nećem da pretvaramo po stvarima, ali rekla mi je Dea da ima za Mašu kupaći ovdje negdje. No, ni ovo nije kupaći. A jer realno izgleda kao kupaći. Može realno da se ogrne da bude kao kupaći. Hvala, meni je zima, ja se kupao sad. Evo ga. YouTuber pretura, bravo. Evo ga, buraz, bukvalno si našao. Ovo je kupac. To ovo zaslužujem, brate, jedno 100 sabova. 100 sabova, sam na Duksa, to je to. Minimum 100 sabova, znam. Meni je poslo! I Maši Place nije odgovarao kupaći, tako da sam uzeo sljedeći veći kupaći. Mala je slatka i crna ko Nestle. Ko žele korako manje, ali znam je. Pazite me tako na mami, možda vrijeme je kranje, da se kranje. Bacim sve da mi zapali, oje, oje. Sad će Golveneto da uzme taj kupaći i lepo da se okupa kao šef, kao i svi. Tako da, idemo kupaći. I evo nas ljudi, presvukli smo se, tako da idemo sada i mi da se bučnemo. Ultras Place i Vito Stand ranije nisu bili dobri i sad su me prankovali, doći da se pobiju, vidjet ćete klip na njihovom kanalu. Ovo je jedan od najboljih prankova, znači, evo tu je Maša, Andrejova žena i bukvalno ne mogu da verujem koliko su me dobro prankovali. Ćao, ja sam Krsko, Sime dole. Pozdrav, subscribeujte se. Nemoj smarati, Sime dole, mene i Suareza, svi subscribeujte. Mi gaming! Mi smo najbolji YouTuber na Balkanu, gaming tipa. Ali imperator i djubre, ne, ja sam čuo tako. Dobar je on čovjek. Ovo je jedan.
Ali! Idemo, mamo! Idemo! Idemo, Mico! Tri! Ajde, Dea, tri! Četiri sad! Uzela je moj duh! Sada donosimo ceo paket jelena za moje dva druga, popit će sve, idemo! Evo je ljudi, naša hladnjača. Dodaj mi ceo paket jelena. Moje dva druga su malo žedna, pa nam treba ceo paket jelena. Tu ljudi sve držimo, tu je torta, ali samo ovako. I gledajte ljudi kako se to zatvara. I bukvalno to je velika hladnjača. Idemo! Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Naše rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo, i sreća nam bio. Živeo, živeo, i sreća nam bio. Živeo! Srećan ti rođendan, sunce moje drago. Radosna se pjesma pjeva, veseli su noća svi, tvoj rođendan proslavljamo. Srećan ti rođendan, sunce moje drago. Srećan ti rođendan, sunce moje drago. Volim te, volim, ti si moje blago. Thank you.
pozdrav za Golemita. Dobro pozdrav. Na 18. Hvala vam što ste najviše. Hvala. Pet, četiri, tri, dva, jedan. Hajmo te klip! Ej, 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 hvala puno svima što ste odgledali ovaj vlog do kraja. Ako vam se svidio, vi ga lajkujte, subscribeujte se na kanal, vidite na Instagramu, lajkujte sliku. Znaš kako je lepa slika s tortom? To kad Vanja fotograf, pozdrav za Vanju, najbolju fotografkinju. Kad ona slika ljudi, to je bombica, tako da to je to. Idite, ovaj, lajkujte sliku, do sljedećeg videa. Nema me, zaspao sam.